Vovelik pozdrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli. Dobrodošli, brati, ne u novi klip. Danas igrao GTA 5 i sa nama je niko drugi. E, slušaj, dobro ste me čuli. GTA, halo, GTA 5 trke, je li tako, Impe, brat moj, je li tako? Tako je, druže pa moj, ja, znači, ovo pa ja nisam mogao dočekat. Pa logično. Posle 2, 3, 4, 50 godina. Pa posle jedno 20 godina, rećemo to. 20 godina, znači, vrijeme za GTA 5 trkice. Inače, braćo moja, obavezno sad svi lajkujte ovaj video. Impe, koliko ćemo lajkova na ovom klipu, den molim te reći. 15.000 odmah. 15.000, dobro ste ga čuli. I također, da, za trke, za nastavak trka. Također, Impe isto izbacio trke, ovaj, imate link dolje u deskripciji, tako da obavezno otiste i lajkujte i njegov video, zašto da ne. A mi, Impe, možemo da počnemo. Halo, nemojte da zaboravite da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce, a pa jebi ga, pa zašto da ne. Trka broj 1 počinje, Impe. Šta je halo, bilo? Halo, majmune, sad si gotov, ej. Znači, halo, gotov sad. Jel vidiš ti ovo auto ispred možda? Ne vidim više ispred, vidim iza. Aj, konju da, jedan. Da, hashtag Šone pro dolu u komentarima. Inače, braćo moja, znači, šta ću vidjet, majmune? Ću da vidim? Znači, hashtag Šone pro dolu u komentarima. Sad i odmah hoću da vidim 1000 komentara. Također, ukoliko Impe dobije DNF, znači, automatski Impe, ljudi će morati da pišu, znači, hashtag Impe DNF. A ako ja dobijem DNF... Logično. Šone, ma, DNF. Ma to se neće desiti, konjino jedna. Ja, ma ja, to, ušta hoćeš, ti, ušta tvoja hoćeš. Tvoja noća mora iza tebe, znači, ma Šone. Ma kakva noća mora, budalo. Tu, ma halo, T20 je legendarno vozlo, bola, nemoj ja, se. Ja, Impe Felusa. Nek si konjino, tako. Ubište Impe. Ubište Felusa, imao se zajeba. Tu ti je mjesto, budalo. Zajebu sam se, braćo. Izvinite, braćo, molim te Felu. Molim te, Impe, ubište šta hoćeš. Uzvičnici! Jesi li failu? Nisi života, te ubište. Ubište. Nisam, živ sam, znači, Šone, braćo, živ moja, sam. Ja njem po glasu osjetim. Nisam. Ma šta si živ, si umru? Impe, uzvičnici, Impe. De failuj, molim te, de failuj negdje. Failuj da te ubijem sad. Ja ne failam. No, Impe, šta je ovo? Šta je ovo, Impe? Pa i ovo neka zimska mapica, nešto. Ne pa ja baklizamo nešto. Joj, šuti, inače, jako je teško da se vozi, vjerovali vi ili ne. Preteško, druže. Bilo kako bilo, trenutno sam drugi, jebi ga, šta je, tu je, idemo. Pa tvoje inače mjesto. Tvoje. Kako inače mjesto? 3, koga ti hejtuješ, majmune? Sad. Koga ti hejtuješ? Gdje si ti, budalo, šta ti radiš, baš? Kakve ti bombe to bacaš, bez normalno? Rekao da te ubijem, jel bio blizu? Konj, pa sad ćeš ti da failuješ, ništa si ti nemoj skirat. Ti, druže moj, ti majmune, ti pobjedi. Da vidim jesi li u zoni DNF, sam to... Nisam. Nisam. Impe, sad će da budi. Neću, dobro, ovo ispravio sam se nekako, nemojte me pitat ni kako, ni zašto, šuti majmune. Impe, gdje si, Impe, kakvi su... Šone, pogriješio sam, ne znam ja kako sam pogriješio, preskočio sam. Šta? Pa, ne! Ne, nisi fair. Hashtag Šone pro, što nisam fair, druže. Ma što nisam fair, druže, znam igricu, molim vas svi dole u komentarima, hashtag Šone pro. Šone ga je stiguo, znači laganici ga je Šone stiguo. Znači ja sam failovo, preskočio sam onu, ti skriv. Pa jesam ti ja kriv, pa što sam ti ja kriv? Ti skriv što si me ubio, ja tebe nisam htio ubiti. Pa ko je pobjedio? Ja tebe nisam htio ubiti, majmune. Ovo ja se udari po glavi, majmune, jedan. Nek se udario, tako... Udario sam se, ma ubićte, Impe, nemoj zajebava. Konju jedan, majmunski, nema. Znači, jes poginu? Nema, mi ne su vrata, terorsta se vrata. Crna slika, ništa ne vidi. Terorsta se vrata. Ti iz terorsta, hajmo, 3, 2, 1. Vidi, kakve su tu cake. Maš govno jedan. Dobro, ne, rezi, slušajte. Ja sam u trebu da pobijem. Ovo je trebu. Znači, nisam htio, braćo moja, sad razumiješ da mu odmah dajem DNF, bože moj, ali zato u trci broj 2, Impe, ima da dobiješ DNF na kvadrat. Impe, hoćeš da te ubijem. Pa šta si ovo startovu konju ona jedan? Šta si ovo startovu? Ma predobra trka, svašta ti vidjeti po razboru. Ma daj, bolo, nemoj me zezat, čovjek. Impe, ajoj, ne vezi. Može, sad ćeš da vidiš. Ljudi moji, predstavljam vam trku broj 2, najluđu trku, možda do sad, a možda i ne. Šone, ja ništa ne vidim. Kako je ovo magla? Impe. Magla, kako ide ona pjesma? Svuda oko nas. Impe, ništa ja ne vidim, braće, ali ko tebe magla? Pa gusta magla. Bože, pomozi. Impe, bolan. Desno trebaš, one. Šta je ovo, Impe? Kako je ovo, ljudi moji, ja ne znam. Snijeg. To je snijeg, a šta je ovo, ljudi moji, ovo oluja. Oluja, neka oluja, Impe... Oluja, buraz moj, a ništa ne vidim. Ništa ja ne vidim. Ništa ja nastavi povozi. Ljudi moji...
To što vidite, vi vidim i ja. Aj, budalo, pa staviš u first person i bolje će se vidjeti. Stan, pa bio sam, ma šta se vidi konjino? Šta se vidi, sam ti izgleda vidi. Evo, ovamo se sve vidi. Jo, Impe, šta si mi ovo startovo? Ljudi moji, ova Impe nikad trke nije dobra znao izabrat. Dobra trkenci, burazboj, odlično. Vidi, vidi mi hamera. Imao neke, imao neke diodice ispod, sad nema ništa. Pali svjetlo, lakše bilo? Ćeš vidjeti. Kako su nam pali svjetlo šan? Nemam pojma, budalo, vidiš da sam i to zaboravio. Dobro, o, ovdje se već nešto vidi. Ovdje se već tačno ma šta se vidi, bolam, bola. Ništa ja ne vidi. Oj, sad sam ljudi neki drugi. Ljudi moji, ja sam... Jaj, pado. I oj, Impe, klizavo Impe. Impe. Šane, pao sam. Impe, ubište Impe. Što ćeš me ubiti? Če si, bolam, pao? Man, evo ga drugi krug šan. Kakav drugi krug, budalo, ja ni prvi nisam završio. Šone. Šta je majmune dokle? Impe, to ti završio. Gotov sam ja ovdje. Eto ga, DNF. Neka, DNF. Neka, to volim. A šta to voliš, konjino ona jedna? Znao sam da ćeš ti dobiti DNF. Moraš ti u svom. Vićeš ti za ovo. I ja sam u svom, moraš i ti u svom. Ma vićeš, ma vićeš, šut. 9, oj imaš, oj imaš vremena. 7, 6, 5, nemoj molim te, nemoj Bože. 4, nemoj Bože. 3, ljudi moji, ništa ja ovdje ne vidim, pa je ovo fair trka majke. 1-0. Šta je 1-0, majmune? 1-1 valjda. Ma broj je ono, 2-3-2. Trka broj 3, da, ponovo je ledena trka, tako da ono, jebi ga, jebi ga. Ma, ja, Impe, suti. Impe, nijem suzilo auto koji sam... Ma vidi ovo, bolan. Šta je? Nijem suzilo auto koji sam ja htio. Aj, nije ni meni, i meni suzio na obični. Pa stani, budalo, pa koja je ovo? Ha? Aha. Evo ga, sad sam uzeo. Evo ga, e sad je. Jesi vidio što ne imao sam lance na gumama? Šta sam ja uzeo, baš sačuvaj. Šta je ovo, Impe, ja imam neki custom, ne? Ja ne mogu skrenuti. Isu, šut, joj, braćo moje, inače. A to. Šta je ovo, opet ovo govno. Aj, što ne pao sam. O, nemoj mi ovog. Nek si pao, hvala Bogu, bit će DNF, Impe. Šta je bilo? Bolje ne pitaj. Znači, slušaj, moraš dobro u sport. Znači, iskreno te savjetim. Konju jedan. Iskreno. Jaj, Šone, majmune jedan. Šta je, pa sam ti rekao da usporiš konjino. Ti mislio, pa joj, pa znao sam ja. Inače, braćo moje, ukoliko bi ti malo izašao iz kadra, a šta je tu je, realno gledajući, zato što ono ulijeće mu krivine, razumiješ? Šta je, šta je bilo? Ma budalo jedna, saš ti vidi kao što ne pobidi, niješ ti samo zepa, oj, Impe, ne mogu vas kretat. Nijeću, braćo, ovo nešto kilavo. Kilavo, Impe, dobro sam ja rekao, Impe. Vidi ovo, majke, Impe. Ne do bok sad sleti. Oj, šuti, ne, dobro si rekao, ne, sletio sam, ubićte. Dobre, nije, živ sam. Oj, što ne, zezno sam. Tu, vraćam se. Gdje se zezno, jes preskočio koji checkpoint, pa ako Bog da. E, halo, ako Bog da, pa bolje voziti po ovom crvenom, brže ide. Pa samo ti vozi po tom crvenom, mislim ti će da dobiješ DNF, ja sam ja tu broj 2, tako da... Vidim ja te, DNF, majke, me vidiš. Vidim te, Boga. Impe, evo, opet sam uzao ovog slona, znači ne može se upravljati s ovim. Ma ja ono, ovo je dosta bolje auto, čoveče. Sut, pa još to je, druž. S ovim barem možeš da skrijećeš, s onim ne možeš nikako. Dobro, o, evo ga opet, pa dugo je i trebalo, mogu vam reći, braćo moje, znači dugo sam im vozio ono auto, nema šta. Vidim. Ovdje usporiš, ono, usporiš, dobro. Gde se zaustav, što ne tešto pokažem sam. Sam si ti zaustav, ne, nemoj da se zaustavim u crveno. Dobro je, dobro je, živ sam. Živ sam, šta je, opa? Ajoj, Šone. Oj, inače, malo, pa povećajmo mapu, gledam gdje Impe. Oj, nisam, jesi ti ušao u crveno? Jesam bio. E, neksi, konju jedan. Impe, znaš šta ću ti reći? Ja mislim da samo mi ovakve trke mažma na. Pa, realno, ovo je najgluplja trka koju sam ikad igrao. Ma, niko, ma, nije glupa, bila već je teška, a djeluje tako jednostavno da nije moguće. Molim te. Impe, pa skontuo sam nešto. Šta skontuo? Ulijeća spes u krivinama, lakše je. Sad spes dao ja uletim. Ma ja živo, sad što ikad izletio odavde. Znači on sad ulijeću ozbiljno ti kaže, Impe, brate. Vid, završio se. Šone je pobjedio, ljudi moji, znači ovo je već druga trka koju Šone pobjeđuje. Neka ja, DNF, dobro. Zamolio bih pa sve. Vid, sad vikam driftom, Šone. DNF. Ajde. Kako sam uletio lijepo, uf, šta ti je. Ne, vezi, sad ćemo da vidimo ko je pobjedio u playlistu. Mislim, očigledno je da se zna. Šta je ovo, Impe, bola, kakva je ovo prevara? Pa ti reče, pobjedio si. Pa ako on tu pobjedio playlistu, pa vraća, jel ovo normalno? Pa ti DNF dobio. Ma bježi i jebem ti igricu i futbal. Uglavnom, braću moja, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, znate, treba da ga lajkujete, treba da lupite taj subscribe, da pogledate Impetov video koji se nalazi, opet kažem, dole u deskripciji. To je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!